Igor Savić vlog by Momci sa selo. Vlog 33. Di su one? Di su? A ne mogu ni da čegrljam po tastaturi, ne mogu ništa, šta da radim, nešto su mi, moram iseći nokte. Sav sam nikaki, sav sam lenj, bože šta se dešava sa mnom. Di si, čekaj da isključi, ne mogu, izvinite tastatura, ne mogu da čekaj. Sad ću da se odjavim, sad ću da turim sve, a neću snijam ništa, vidi čorape. Druže, kad vidim kaki sam, kad vidim sam sebe, uplašim se i pobegnem u 6 prostorija. A ne mogu li da se umijem, šta da radim, ne mogu, nek stoje krmeljke. I na ogledalo kad se pogledam, krmeljke, metiljiv, nikakav sam. Gde ste, braćo moja, ne njočite vrata, škripe i vrata. Panika me hvata. Evo me, burazari moji, sav sam nikaki nešto. Javljam se iz WC-a, krenuo sam da piškim i da se umijem, međutim, nešto sam nikaki, smorio sam se kao kuče u liftu, malom liftiće, strašno, braće moje, ide malo da zađonjam negde pa ćemo malo staviti da divanim. Ajde, čujemo se. Vlog 33. Di smo koju pičku, matronka, moram da psujem, lakša mi tako je. Braćo moja, ne znam šta se dešava, nikad lenji nisam bio, samo nešto njočim, tražim, s kreveta na krevet, sam da uvalim guzicu neki krevet, ja ne znam šta se ovo dešava, da li je ušao demon u mene, ako neko ima broje Miroljuba Petrovića, molim vas, pozovite ga i recite mu da sam demonizovan, nek me nazove da pitam šta da radim, braćo moja, znači ne znam šta se dešava ovo, haos je, samo sedim, jedem, njočim i prdim je, i smrdim je. Samo sedim, jedem, njočim i prdim je, i smrdim je. Hoće druže da me tuču, roditelji hoće mistera iz kuće, kažu ne doprinosiš kući, ne radiš ništa Igore, ovako više ne može. A kako ja da im kažem, pa ljudi moji radim, snimam za YouTube, ali malo pregleda nema love, braćo moja čija. Reći ću im, tucite moje fanove slabo dele, delu, delite malo više jebo vas, brati stari svatija. Malo više za njoči, objavi nešto druže, znači prdimo 1002, prdnuću od muke bre, sve. Zad moram da idem da radim ponovo u nadnice, a ne mogu, druže, ne radim se ponovo na mešalici sa lopatom. Ja. Ne mogu, jednostavno ne mogu. Razumete šta priča, vidi, druže, znači, kaže, poznat, kakav kurac, poznat, nosim nike, kineske čarape, druže, od 100 nešto dinara, znači, ledna mi mati moja, znači. Druže, kad ih obučem, znači, smrde noge 6 dana koliko su loše čarape. Ja bi da nosim nešto bolje, no, voleo bi da nosim neke original čarape, nešto, druže, da ja malo osetim. A, odoseti malo ja to kako imati, joj, boze. Sada vam kažem, siroma sam siroma, ali volim da živim. Dok posljednju krmačicu u oboru imam, neću da se smirim. A, sirotinjo i bogu si teška, druže, svi su me odgurnuli pašću sa litice. Sa litice ću pasti, burazeri moji, ne znam šta se dešava ovo. Metiljiv, nemam sreće u ljubavi, nemam sreće u parama. Di sam, kusam, šta sam. Čagrljam, snimam, ne znam ni di, ni kad, ni šta. Di. Pokušat ću da ustanem, pa da ide nešto malo da radim, da vam snijem usput, da ne ležim samo i ne smrdim ovde, staće mi srce, cirkulacija, strašno, ajde malo, javit ću vas, ide malo da radim nešto. A, braćo moja, što nisam ovo cveće, boli me batina, drugi me zaliva, malo dobijem sunca, tako živim, ne radim ništa i tako, braćo moja, zašto nisam ovaj cvet, pa cveće moje, ja tebi prosto zavidim, samo tu čagrljaš i ne radiš ništa, bolite ćoše. Vlog 33. Gde ste, braćo moja, evo, javljam vam se ponovo, ali sa zemlje. Druže, tamo sam krenuo nešto da radim i ne vredi, znači, ponovo sam osjetio neku slabost, rekao, aj ponovo da zađonjam na zemlji malo, strašno, druže, sam se ulenio, demonizovan sam totalno, ja sam to vama rekao, braćo moja. A smo napaćeni. Samo čagrljamo, azeri, smorim se, jednostavno se smorim, druže. Uđem na Instagram, gde god da uđem, druže, vidim neke se tako, druže, oblače provokativno, 100, 200, 300 hiljada pratioca, pršte pregledi, pršti sve, druže. Ja čagrljam 7 godina, mučim se, 1000, 2, 3, 5, strašno, burazari moji, pa šta se dešava to, zašto je nekvalitet na cijeni, zašto ljudi koji fleksuju imaju više pregleda, braćo. Daj malo druže da gledamo, znači nas ludake malo koji zasmejavaju to, ja šta samo druže, avioni, kamioni, pare, auti, lambo, konj, Porsche, materine. Samo druže, znači nas ono neki stave i privuku ludake, ovi ljudi gledaju tako neka čagrljanja. Jednostavno, braćo, nekad mi dođe da zatvorim obor i odem, znam da je preko bolje, ali preko su skuplje drolje. Šalim se, braćo moja, uf, jebem ti, da malo se istegnem, još malo da izlelemudam. Ne znam stvarno šta mi je družina čala na stranu, samo nešto lelemudam, samo nešto neću, samo nešto oću,
I tako, braćo moja, nešto mi u mozgu nije okej. Okay. Ako neko ima broj od, treba mi najmanje 6-7 psihijatara da vide šta se dešava s mojim mozgom, ja, malo da ga iščegrljaju unutra. Ja. A u burazeri moji, tako vam pričam. Ja. Eto, ja napuštem vlog, malo ležimo, malo tako boli nas batina i tako ne radimo ništa, živimo od vazduha. Jednom rečju... Lele mu dame. I do, samo druže neke bale, ustima neke žvale, nešto se sam lepi, strašno. Zato najbolje druže spavaš jednom, kad mogu spavat čovjek 6 mjeseci da ne ustane, onda kad ustane ponovo druže da jede i ponovo da spava sljedeći 6 mjeseci. A ne, ovo je ustani, umiji se jedno isto svaki dan, znači ustani, umiji se, obriši bale, obriši žvale, operi zube, jedi, idi, radi. Jednostavno, zaključio sam da sve ide druže, ceo život je jedna velika guzica, znači. Radiš za guzicu, košta te i guzice, kupi toalet, papir i sve, znači sve se svodi na tu guzicu, samo moraš da plaćaš to nešto toj guzici. A bože, što nas njakaš ovako jako, što nas drndaš, što s nama njočiš. Njoči mi se! Nisam ja vama nikad rekao, druže, čekaj malo da namestim, nemam ni jastuh, nemam ništa, druže, spavam na zemlje. Nisam vam rekao, burazeri moji, tako mi nekad dođe, znači da pobegnemo svih, da odem druže u neku kujnicu negdje, da se uštekam u neku šumu i da prdim jedno, znači najmanje dan ja, znači da se isprdim kao konj, ljudi moji, da izbacim te štetne materije iz sebe, znači skupi mi se neki pritisak od nerviranja od svega i dođe mi samo da prdim. Po cijelo dan mi prde, ali ne smijem druže, otkud znam, gledaju me, svi reći će ovaj pukao, mislim, jako znaju da sam pukao strašno, burazeri moji. Konj. Malo se okrenem na leđa. Eto, to vam kažem, taman krenem, ustanem je nevredi, znači, navikao sam, ulenio sam se, znači, čas na leđa, čas na stomak, čas levo, čas desno i samo neka čagrljanja nešto da džonjam, samo bi nešto džonjao i spavao. Eto, na što se svodi to, zato rekao, ja vam snimim neki vlog, tako da bude opušten neki, tako da vam kažem, šta se dešava sa mnom, braćo moja. Jednostavno, nemam motiv ni za što nemam motiv, braćo moja. Ne mogu ni da radim vežbe, ne mogu ništa. I tako ja. Ja sam sam nešto njočim i sam sebi smetam, samo bi nešto vamo, samo bi nešto tamo. Lena nam mati naša svima, svima nama. Ništa, ajde pokušat ću malo, burazeri moji, da ih čegrljam napolju, pa se čujemo, braćo, malo napolju, da vidite tako ja. Vidite, braćo, bašća iščagrljana, treba da se sadi, treba da se lukac, paprika, ljuta i tako ja. Kompiri, drva nema, još malo ostalo i tako, znači, samo neki problemi. Vidješ, sve prolistalo, zima, ne znam kako ošto ovo olistalo kad je zima. Tičice čagrljaju, kako je njima nije ladno, ja stvarno ne znam. Samo nešto njoči čagrlja. Vidješ, iza mene olistalo sve žbunje, kompiri i tako, znači, braća, sad ćemo krenemo, opa. I eto, šta da vam kajem, tako se sve svodi, znači, evo, jedva sam ustao, podigo se iz kreveta i sam mi se ponovo džonja, sad bi legu na zemlju ovdje, a bojim se, ladno, dobit ću proliv, braća moja. Tako vidiš, znači miriše cvjetno polje. Ne, i ovo više ne miriše, sve prskano, sve otišlo vražju materija. Probam malo da jedem. Da mogu da jedem ovo, znači da ne kupujem hranu. Šta mislite vi, da bi mogu malo da jedem? Ne može, puj jedem. Cvjetna polja. I tako, braćo moje, eto, snimio sam jedan kratak vlog, da vidite kako čagrljam. Tražite me stalno, kažu snima, evo snima vas malo, ne znam što sam i zanimljiv. Disam, kusam, kad sam sebi nisam nešto zanimljiv. Strašno, braćo moje. Strašne stvari ste, što će vratimo, op, ovako malo i tako, braćo. Vidite, ja pokušavam da snijam, iza mene njoče kokoške, krava muči, sve nešto će se muze traži, njoči, sve nešto. I životinje pukle, pukli ljudi, otišlo sve u vražju materiju. Evo, priprema se i snijeg, sad ćemo vidjeti kakvi su to oblaci, druže. Mart, sad će i april, druže, čagrlja nešto hladno, znači hoće padne snijeg, neće. Nosimo jakne, druže, nosit ćemo do jule. Prsla i klima, tako, braćo moja, samo neke muke nešto, kaže samo neke muke, pozdrav za fanovi iz Banja Luke, rimuje se, braćo moja. Toliko, eto, znači, jedan kratak vlog, čagrljanja neka moja, malo tako, zvečimo, njočimo, pa se čujemo, braćo, gledamo i tako, druže, znači, gledamo se, kako da kažem. Sad će možda biti još jedna parodična priča, otkud znam moje nedelje, i sljedeće tek snimamo najnoviju mini parodiju, zato što glumac, jedan je bolestan, drugi, znači, u Šabcu, u stvari u Novom Sadu, pa kad se vrati, dolazi nam i auto, jedna mašina. Uglavnom vidjet ćete, znači tu mora da bude pregleda, braćo, tako da eto, ljubi brat, uskoro, mislim, parodično priča, sljedeće delje, mini parodija napokon, ponovo neke žvale, bale i eto, znači, toliko od mene, znači, čuvajte se, pozdrav, braćo. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Evo, dragi poštni gledaoci, kažu Igor je pička, nije pička, evo, znači, ljudi, da vidite tamo, čekaju me u zadruzi. Vidite tamo, znači u Šimanovcima u realityu, ulazim uskoro, spremite se braćo, uskoro u realityu.
sa selom.